U narednim minutima idemo do Subotice. Naime, ovih dana brojnim manifestacijama obeležava se Dan grada. Juče je tako održana svečana sednica Skupštine grada na kojoj je dodeljeno zvanje počasni građanin i priznanja Prourbe. Novi počasni građanin Subotice postao je Imre Kern, donedavno zamenik gradonačelnika Subotice, koji je više od pola veka aktivan u društveno-političkom životu tog grada, Vojvodine i Srbije. Da, idemo slikom do Subotice, gde je dalje naš kolega Kristijan Takač. Kristijane, čini se da je priznanje otišlo u prave ruke. Dobro jutro, još jednom iz Subotice. Pa jeste, čini se da je priznanje otišlo, odnosno ovo zvanje otišlo u prave ruke. Radi se naime o čoveku koji je zaista dugo, dugo prisutan u političko-društvenom životu, kao što ste rekli, ne samo Subotice, već i Vojvodine i Srbije. Zaista je za ovih 50 godina obavljao razne funkcije i aktivan je i dan danas, iako je, eto, sad u ovom mandatu ne popunjava nikakvu funkciju ovde u lokalnom parlamentu i u samoj lokalnoj samoupravi, ali je i dalje aktivan i, kako je juče rekao, čeka nove zadatke. Gospodin Imre Kern, još jednom čestitke na ovom zvanju, pa ajde da krenemo onako najsvežije. Juče je bila svečana sednica, prespavali ste. Kako sada razmišljate o ovom visokom, zaista visokom priznanju koje vam je grad udelio? Hvala lijepo, kao što sam rekao, predlagačima, hvala lijepo odbornicima koji su to podržali, hvala lijepo rukovodstvu grada koji su priredili stvarno veličanstvenu svečanu sednicu. I na kraju krajeva velika stvar je da prethodne godine, ne znam koliko gledalci sećaju, naš predsednik Vučić bio počasni građanin, odnosno postao počasni građanin Subotice. Posle njega biti počasni građanin nije baš mala stvar. Inače, jučerašnji dan je posle svečane sednice koji je pomalo, ja sam to shvatio kao neki zadatak. Sve to treba odraditi kao što sam i prethodnom periodu svaki posao odrađivao i ovo je treba odraditi. Posle smo u krugu porodice proslavili i bilo mi je jako lepo što smo pokupili celu porodicu i svi smo bili zajedno na jednom ručku i to je najlepši deo tog dana. Što se tiče spavanja, spavao sam, hvala Bogu, nije to nikakav problem, nije to prvi, tako da kažem, zadatak koji je obavljen, bilo je i mnogo drugih i velikih zadataka. Jako interesantno formulišete ga da doživljavate ovo kao zadatak. Juče ste i sami istakli koliko vam je važna i podrška i porodici, sve, ali i koliko god da je zadatak, na kraju vašeg obraćanja prisutnima proradile su emocije. Pa da, proradile su emocije zato što, znate šta, ja sam imao saradnike koji su bili oko mene. Najistaknutiji saradnici su svakako bili pokojni Jožef Kasa, sa kojim smo 10 godina vodili ovaj grad i čestitku sam dobio od jednog bivšeg člana iz socijalističke partije, bivšeg člana izvršnog odbora i čestitao mi je, pa sam ja rekao, ipak smo mi 4 godine u najtežem periodu vodili grad i uspešno vodili grad. Nije bilo lako voditi grad kad je bio embargo, kad je bila hiperinflacija, NATO bombardovanje i tako dalje. I ponosan sam na tome što grad nikad nije ni jedan dan ostao bez vode, struje, bez grejanja škole i tako dalje. Tako da su to bili veliki zadaci i veliki rezultati. Teško je naravno sada u nekoliko minuta sumirati sve ono što ste uradili u svojoj radnoj karijeri, koja, opet ponavljam, nije gotova. Vi čekate nove izazove i nove zadatke, ali ajde da pokušamo zaista u kratkim crtama šta je ono što bi vi nekako posebno izdvojili, pored već ovoga što ste rekli, a to je to negde rukovođenje ovim gradom u onim najtežim periodima. Mislim da je velika stvar to što smo
tako da kažem, negovali tu tradiciju višenacionalnosti Subotice, pa smo jedan od velikih rezultata da smo vratili krst na vrh gradske kuće koji se i dan danas tamo stoji. Napravili smo kulturne centre za sve zajednice, napravili smo Nejpke, napravili smo Svetu Savu koja je tu preko puta nas, napravili smo Bunjevačko kolo, Bunjevačku maticu, tako da svaki narod, svaka nacionalna zajednica dobila svoj kulturni centar još u 90. godinama kada je bilo teško. Posle toga sam imao priliku da primer radi, samo jedan primer, da ukorim ili tako da kažem uteram u vode Lukas koji je zagađivao bajmo. Bajmočani nisu mogli živeti. Mi iz pokrajinskog sekretarijata zaštitu životne sredine sa mojim saradnicima smo ukrotili i uvezali njega u prave vode i prave poslove. Posle toga sam imao velike zadatke kao državni sekretar Ministarstva građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, Ipsilon krak, prebacivanje naplatne rampe sa Bačkih vinograda na Bikovo, Ipsilon krak, pruga Segedin-Subotica, pruga Subotica-Senta, brza pruga Beograd-Subotica, na svakoj od teh tri deonice sam radio. Posle su nasledili mene drugi na ovoj zadnjoj deonici, ali do projektovanja ja sam vodio taj projekat i mislim da će građani dobiti jednu velelijepu infrastrukturu, a sam grad velelijepu železničku stanicu. Ja sam video prive radi žedničku i železničku stanicu, predivna je. Teško će se videti iz voza, ali ako neko ide tim putem, treba da stane kod železničke stanice žednik da pogleda kako se može stari objekti sačuvati. Ono što je isto tako veliki rezultat za grad, to što smo ipak uspeli, ne 100%, ali smo uspeli da sačuvamo jezgro grada, obnovljena sinagoga, obnovljena gradska kuća. Samo jedan detalj, kada je NATO bombardovao našu zemlju, mi smo takozvanu žutu salu onda rekonstruisali. Mislim, to su interesantni momenti, ali smo stvarno smo mnogo uradili. Ono što bih želeo da kažem na kraju krajeva, meni je drago što sam imao priliku da mogao sam saslušati zahteve građana i to smo mogli u velikoj meri ili maloj meri, kome kako se čini, i realizovati. To znači pomogli smo onim građanima kojima je bilo najviše potrebno. Tako da mislim da, ja uvek kažem, 50 godina radnog staža imam, ali iza mene. Ali nijedan dan se ne želim. Gospodine Kern, hvala puno i naravno želimo vam mirne dane ove prestojeće, zdravlja pre svega. I kao što ste rekli, negde planirate da sve ovo pretočite u neku knjigu, mi vam želimo zaista da to tako i uradite. Hvala lijepo još jednom. Hvala lijepo. Meni je za kraj ostaješ samo da ne ostanemo negde nepravedni. Dakle, gospodin Imre Kern je od juče počasni građanin Subotice, ali su juče dodeljene i priznanja Pro Urbe, a priznanja su ove godine dobili Dečije pozorište, zatim profesor violine u penziji Peka Tibor i odeljenje onkologije opšte bolnice u Subotici. Za ovo uključenje toliko. Studio. Hvala Kristijanu i čestitke svim Subotičanima. Čestitke, naravno, lep povod da se uključimo i iz Subotice.